Slow ball! Nećeš, brate, ovde smo, ej! I bre, samo juri ženske čove. Kad ćeš da se ozbiljiš i totalno posvetiš muzici? E, gledaj od čega se živi. Šta misliš, da znam slobodno svira gitaru, a? Pa evo, dragi gledalci, gitara je instrument koji ja zaista volim da čujem. Volim zvuk gitare. Ako on zna da svira gitaru, onda sam ja Hendrix, čove. Ma super si je! Nemoj više, molimo te! E, znaš da ne znaš? Pa samo to i znam. Opa, saksofon, a? E, lepo mu čuči. Čuči, ali sudeći po hvatanju, teško da će neki zvuk izaći iz njega. Ajde, Slobo, naštimuj se i počinji! Ajde, nemoj da se stidiš! Duni, bre! Ne radi to na osmeh, brate! Ne ide, ne znam da sviram saksofon. Znaš bre, dobro bi došao umjesto brodske sirene, a? Možda mu bolje ide violina. E, ajde čujem. Stavi je na vrat. Nasloni glavu. E, tako, ajde sad naštimuj se. Dobar si, ajde cepaj. Bravo, Slobo! Zvučalo lepo, ali ja nisam svirao. Maestro! E, pa nisi trebao to da kažeš, brate. E, da si tako nastavio, nalepili bi ti stotkicu na čelenku. Violinu ne znam da sviram. Ma, on je narodnjak, harmoniku garazna. A, i sam je, ne može da nas prevari ko malo pre. Ajde da te čujemo. Ajde odgovaraj! Dragi gledalci, tačan odgovor je da ja sviram harmoniku. Al se rasvirao, bilo bakšiša? Da, izgleda pun koper love, čoveč. Harmonika je spakovana, gotovo. E, nije love. E, ne, veze, ima vremena. Ajde, daj jedan poljubac za gledateljke.